Možda su putevi kojima ćete koračati već položeni pred vašim nogama, iako ih vi ne vidite. Rizično je napuštati svoj dom. Od trenutka kada kreneš, ako ne paziš na svoje korake, nikad ne znaš kuda će te put odneti. Najduže ti je potrebno da završiš ono što nisi ni započeo. Nada se često rađa kada je sve izgubljeno. Ne volim mač zbog njegove oštrice, niti strelu zbog njene brzine, niti ratnika zbog njegove slave. Volim samo ono što oni brane. Ne idi kod mudrih za savet, jer će ti reći i da i ne. Beskorisno je na osvetu odgovoriti osvetom. Ništa se time neće zalečiti. Svet je zaista pun opasnosti i u njemu ima mnogo tame, ali ipak ima mnogo toga što je svetlo. Iako je ljubav svuda sada pomešana sa tugom, možda ljubav ipak preovlada. Ako svi pošteni ljudi odu u raj, bit će to dosadniji svet za one koji su osuđeni da ostanu. Agonija u tami je bila opasnost koje sam se plašio, ali to me ne bi zaustavilo. Ali nikada ne bi krenuo da sam znao opasnosti koje donose svetlost i radost. Neveran je onaj koji kaže s Bogom kada se put zacrni. Malo njih može da vidi kuda će ih put odvesti dok ne dođu do njegovog kraja. Neka ne obećava da će hodati po mraku onaj koji nije video sumrak. Takav je tok dela koje pokreću svet. Mala ruka ih čini jer mora, dok su oči velikih negde drugde. Velikodušno delo ne bi trebalo da bude proveravano od strane bezosećenog saveta. Postoje neke rane koje se ne mogu u potpunosti izlečiti. Drugi mogu osporiti tvoju dobru volju kada se ona pretvori u ludilo ili zlo. Imaj strpljenja, idi kuda moraš i imaj nade. Nemoj se spotaći na kraju puta. Kakav god da je ishod, čovjek mora koračati stazom koju potreba izabere. Bitan je dubok udah pre zarona. Voleo bih da ne govorite uvek tako samouvereno kada vam fali znanja. Trebalo bi da tražimo konačan kraj ove pošasti, čak iako nismo sigurni da ćemo ga dočekati. Ako ne uspemo, nismo uspeli. Ako uspemo, suočit ćemo se sa novim izazovom. Mogu vidjeti mnoge stvari koje su daleko, ali dosta stvari koje su mi u blizini ne mogu vidjeti. Većina zagonetki su veoma jednostavne kada čuješ odgovor. Hrabrost će biti vaša najbolja odbrana protiv oluje koja dolazi. Očajanje je samo za one koji vide siguran kraj. Onaj koji razbije stvar da bi saznao šta je, napustio je put mudrosti. Neko veruje da samo velika moć može zadržati zlo pod kontrolom, ali to nije ono što sam ja ustanovio. Ustanovio sam da su svakodnevna mala dela običnih ljudi ta koji drže tamu podalje. Mali gestovi dobrote i ljubavi. Neću reći ne plači, jer nisu sve suze loše. Sve što moramo odlučiti je šta ćemo raditi sa vremenom koje nam je dato. Mnogi koji žive zaslužuju smrt. Neki koji umru zaslužuju život. Možeš li im ti to pružiti? Nemoj previše brzopleto deliti smrtne presude. Nije naša uloga da ovladamo nad svim plimama i osekama ovog sveta, već da uradimo ono što je u našoj moći kako bismo pomogli dobu u koje smo postavljeni, iskorenjujući zlo u poljima koje su nam poznata, tako da oni koji budu živeli posle nas imaju plodnu zemlju za obradu. Kakav period će oni imati, nije na nama da određujemo. Izdajice su uvek nepoverljive.
Čak ni najmudriji ne mogu vidjeti sve završetke. Svoju bol nemoj nikada da zaboraviš, ali nemoj da dozvoliš da ti zamrači srce. Naučit će te mudrošću. Niko ne zna šta će mu novi dan doneti. Dela neće biti manje časna zbog toga što nisu pohvaljena. Brzoplet udarac često skrene s puta. Ne sija sve što je zlato, nisu svi oni koji lutaju izgubljeni, staro što je snažno neće uvenuti, duboke korene mrazne doseže. Iz pepela će se vatra probuditi, svetlost će iz senki izniknuti, obnovljen će biti mač koji je slomljen, onaj bez krune ponovo će biti kralj.